Ajmo kandidati koji ovde čekaju, možete ući ovde da sednete. Slobodno. Može. Dobar dan, ja sam Anđela Stanimirović, dolazim iz Babušnice i moj broj je 171. Bravo, može. Da nema sunca ni meseca, ja mogla bi, da nema vode ni vazduha, ja mogla bi, da nema stiha ni tonova, ja mogla bi, ali da nemam tebe, šta bih tada ja? I da imam gde da odem, ja ne bih otišla, da imam šta da kažem i ja bih ćutala i da nekom drugom mogu, ne bi mu pevala, jer da nemam tebe, šta bih tada ja? Dobro. 172.